sledeće nedelje idemo u Raču u posetu odgajivačnici bostonskih terijera Nimi Loksus. Naš sagovornik bit će vlasnik iste, Aleksandar. To je pas koji želi da pokaže njegovu sreću i jednostavno ne može da iskontroliše to. Tu bude samo malo, da kažem, u startu on pokaže to, a posle toga je izuzetno staložen pas.